ima troje, četvr koji je rekao, znači lične frustracije. Ne zanima me za ljude koji su, kojima svetuju moja djeca, ja ih volim najviše svetu, neko su živi, zdravi, svači, pa i moji. Ima tu njih koje troje. Primer svoje djeci, jer djeca uče na primer. Ja nisam prekirao. Ja je učio kada vajde veće, drugima se nisam. Ima me, samo da kažem. Pado ljudska. Ima njih dvoje, ima njih dvoje. Sve me zajedno 80 godina, ne mogu da podnesu šta za puno života. Sve mi še vegori, ali što se tiče ove agresije, one koje... Milane, samo sekundu. Ljudi! Milane, znači... Ajde, ja čujemo Milana! Sedi pored lijepa je pravi. Pa bori me kura šta ti nešto. Ustanje onda. Šta znaš, ti me znači, mogu ja ljubite. Alo, alo, neću da slušam. Alo, reci svoje mami, tati, meni ne. Ja tebi reći ti vredno. Ti ovdje galamiš u 10 dana. 10 dana ovdje galamiš. Praviš fake svađa kako si ušao. Ti neće da se mešaš, ti ćeš da kriješ. Hoćeš da me slušaš, jer neću prestati da kriješ. Da ti jasno. Dobro, pojela, za čemu Miljana? Miljane. Miki. Ajde, čujemo sam. Kaže to, ovaj, ima njih dvoje, troje, imaju ljudi lične frustracije. Milane, jebemo Mišo, molim te, brate, ispošte mene, ljubim te. Hvala ti. Ima njih dvoje, troje, imaju lične frustracije, to potpuno ono što je rekao, osim koji su rekli, sa svima se slažem. I ja, recimo, da sam njihovo mjesto, ja bih glasao da ja idem u izolaciju nego Ana, ni na kog se ne ljutim. Od prilike sam i očekivao ovo i drago mi zbog ovoga, ja bi se zabrinuo da se nekim ljudima ovdje svidio. Znam ljudi koji su glasali za mene da idem u izolaciju, s njima sam skroz u korektnim odnosima, kao što je Luna i tu par ljudi, znači stvarno mislim mi sve najbolje, ali naravno da bi ovaj, logično da pošli u mene ne Anu, a ima i njih, kažem, ali jako mi je drago njih dvoje, troje u ovom razgovoru, znači navođenju razloga se vidjelo ko je šta je. Još jedan put svoje porodici, braći, prijateljima, neka vam je sretni badnji dan, sretan vam Božić, Hristos, sve rodi mir Boži i neka vam je nazdravi spasenje svim praznici. Hvala vam. Okay, I'll just...